Dobroveče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Čovek treba da bude vlasnik svog života. Mora da zna šta radi i da ume da iznese teret i uspeha i neuspeha na svojim plećima. Posao glumca je takav da je glumac uglavnom biran, ali on ipak na kraju donosi odluku da li će taj izbor prihvatiti ili ne. Kako su ga u glumačkoj karijeri, koja traje skoro 5 decenija, birali, a kako je na kraju on birao? Kome je rekao da? Da li je za njega pozorište jedina sigurna kuća? Da li je uloga negativca uvek veći izazov za glumca od uloge dobrog momka? To su samo neka od pitanja za Miodraga Mikija Krstovića, glumca. On je moj gost. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Predstava Sirano Edmona Rostana u adaptaciji režiji Gorčina Stojanovića premijerno je izvedena utorak na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Beogradu. Sirano je čovek ispred svog vremena, istovremeno zaslepljen žestokom igrom reči i sjajnom veštinom mačevanja u dvoboju, ali i ljubavlju prema Roksani, svojoj prijateljici, i ubeđenjem da ga njegov izgled čini nedostojnim ljubavi prema njoj. Sirana je na sceni maestralno odigrao Dragan Mićanović. Gospođo Sirano, me je blizu kuće, vide ga. Multimedijalna izložba i filmska revija posvećena jednom od najvećih komičara srpske i jugoslovenske kinematografije Miodragu Petroviću Čkalje otvorena je u Jugoslovenskoj kinoteci povodom jubileja 100 godina od njegovog rođenja. Čkalje je odigrao više od 100 filmskih i televizijskih i više od 30 pozorišnih uloga. Međunarodni zbornik radova nove kulturne i političke perspektive srpsko-rumunskih odnosa predstavljen je u Kraljevskom dvoru na Dedinju na skupu pod pokroviteljstvom Fondacije za obrazovanje i kulturu princa Aleksandra Karađorđevića. Specijalnim izvođenjem mjuzikla Cigani lete u nebo pozorište na Terazijama će 17. aprila obeležiti 20 godina od premijere jedne od najposećenijih predstava sa repertoara tog teatra. U ovom izvođenju učestvovaće obe glumačke podele i bit će pravi pozorišni spektakl za publiku. Njemu će prisustvovati i svi koji su tokom prethodne 2 decenije bili deo ansambla. Predstavnici grada Čačka predali su kolegama iz Užica titulu Nacionalne prestonice kulture na svečanosti na železničkoj stanici Užicu. Do kraja godine u Užicu će biti održano više od 200 različitih kulturnih manifestacija. Na serijskom festivalu Series Mania, koji je održan u Lilu u Francuskoj, Telekom Srbija ekskluzivno je predstavio prvi trailer projekta Ožiljak, koji je sniman u saradnji sa partnerima iz Španije i Amazon Prime-om. Glavnu ulogu u seriji Ožiljak igra srpska glumica Milena Radulović i španski glumac Juan Luo González. U MTS dvorani premijerno je prikazan film 48 sati i 1 minut inspirisan tragičnom sudbinom Tijane Jurić. Cilj filma je da umetnost iskoristi kao sredstvo kako bi se podigla svest o nestaloj i otetoj deci. Glavne uloge u filmu igraju Klara Hrvanović, Nataša Ninković, Radivoje Bukvić. Šta treba? Da ih nađemo mrtve! Da biste se mi probudili! Lena! Dobroveče, kao što ste čuli u najavi, Miodrag Miki Krstović, glumac, vaš i moj gost. Dobroveče, Miki. Dobroveče vama. Hvala vam. I našim gledalcima. Što ste došli. Kako ste? Dobro, hvala na pozivu, a dobro sam. U stvari, nije lepo da počnem odmah, malo sam se prehladio, ali to je prosto, eto, a nisam mogao da ne dođem. To je ona priča o vašoj profesiji, inače, da glumac radi kada mu nije dobro i kada je bolestan i kad, ne daj Bože, ima smrtni slučaj. To kažu i svi koji su i studirali glumu i koji danas rade, da je to jednostavno, je se to kaže, zakon profesije ili je to poštovanje prema poslu, publici, svemu pomalo? I jedno i drugo. I ono što je divno, eto, imate temperaturu ozbiljnu pred predstavu 38-39 ili baš, evo, recimo, boli vas zub, to osjećate da vas nešto boli. Kako izađete na scenu, tako ta temperatura, odnosno bol, nestane. I posle predstave, vi kažete, Bože, pa, ali posle jednog sat vremena taj bol se vrati. I to je fantastično. A šta je to u stvari što vas drži sad kad pričate o tome? Je li to taj adrenalin, to nešto da sad vi ulazite u stvari u nečiju tuđu kožu, u nečiji tuđi život, stajete pred publiku? Pa, šta se tu desi? Da kažete, mogu ja to, a kod kuće biste ležali u krevetu. Znate šta je, u stvari, to je pre svega adrenalin izazvan ili podignut, kako, zašto, ne znam. Eto, ja sam skoro
ispričao da sam otišao bolestan na jedno snimanje, sneg je bio na Dunavu i ja sam ušao u vodu ledenu, bilo je leda po Dunavu i kad smo završili scenu, zamolio sam samo da imaju neku spremnu rakiju da me istrljaju, tom rakiju se obukao i otišao na predstavu. A sutradan nisam imao ni tu kijavicu i prekladu koju sam imao pre nego što sam ušao. Mislim, ja stvarno to, evo, i danas dan mi nije jasno. A da nisam imao to snimanje i da sam ušao u vodu, mislim, mogli su direktno da me u urgentni centar voze. I da li bi preživio nas? Da, to vam posla. Aktualna je ovih dana je aktualan jedan novi film, reditelja Darka Nikolića, Poslednji strelac, u kome vi igrate jednu od glavnih uloga zajedno sa Nenadom Jezdićem, igrate negativca. Čula sam u nekoliko intervjua da ste rekli takozvanog kontraverznog biznismena, jer je taj termin jako... Biznismen čak. Da, popularan danas. I sad, znate, ono, uvijek se postavlja pitanje šta je za glumca veći izazov. Publika voli dobre momke, ali i tekako privlače ti loši koji gledaju na ekranu. A šta je za vas kao neko ko se nađe u toj koži u stvari nekako veći izazov poslovno, glumački zadatak? Pa izazov je, mislim, uvijek, tu nema šta da već se, koliko put sam to rekao, ponavljam, ali moram. Negativci su mnogo, mnogo zanimljiviji u smislu izazova glumačkog. S tim, eto, ja se trudim uvek koliko god da je taj lik negativan, ja se uvek trudim da mu nađem, jer svakako u njemu ima i nešto lepo i plemenito i svetlo. A kao što, mislim, kad je samo mnogo dobar lik, ja se trudim da ga malo upravim, jer ti mnogo dobri su i dosadni. Mislim, koliko u životu, toliko pre svega na filmu. Tako da, eto, uvijek se potrudim da malo ih, te dobre... Pa na kraju, svi smo mi dobri i loši, samo je pitanje da li je to onaj pravi balans. Eto, i sad je pitanje koliko šta pokazujemo, a to pokazujemo u okolnostima. I kad, eto, apropo, to nema veze opet ni sa mojom profesijom glumom, kao vreme je loše, pa su ljudi nekad nisu bili takvi. Ne, ja mislim da vreme samo pokaže kakvi su ljudi. U nekom lepom blagostanju ljudi nemaju potrebe da pokazuju te loše stvari i strane. A kad dođe ovako vreme koje živimo, onda, Boga mi, onda možete da vidite ko je kakav. A kada govorimo o tom vremenu i vašoj dugačkoj karijeri i kada ste se vi školovali, sve je bilo drugačije nego što je danas i svet se nekako ubrzao. Pa kad kažete, a svi koji su stari vole da kažu, evo, moje vreme je bilo bolje ili drugačije, šta bi ste jednom mladom čoveku rekli danas? Ili svako vreme ima neke svoje izazove i zakonitosti? Apsolutno. I baš sam to htio. Meni to malo iskreno, ja nikad nisam rekao ni pomislio, u moje vreme. Ne znam što znači moje vreme. Živeo sam to što sam živeo i živim. I svako vreme, i što kažu, nosi svoje vreme. Svako vreme je tako, živite u okolnostima koje se u tom trenutku dešavaju. Evo ovih dana gledamo vreme smrti, a davno sam pročitao tu knjigu i uživao, kao što, evo sad gledam, i zaista su divan posao napravili svi zajedno. Kad vi pogledate u tom vremenu ti ljudi kako su, pa mislim, baš je strašno. E, sad da nispade da nama sve vreme, evo ja sam 50. godište, prosto da se zna o kom vremenu pričamo. Ali i mi svi zajedno koji živimo od tog, recimo nekog drugog rata, smo doživjeli i lepo, a Boga mi, u krajnjoj liniji, mnogo ružnijeg, jer... Vidite, vi od 80. nekih krajem, početak 90. a vidite koje su danas godine. Mi živimo, nismo u ratu, jesmo u ratu,
Ni na nebu, ni na zemlji. Gde su nam granice, ne znamo granice, koja nam je, koja zemlja, koja... Zamislite koliko sam ja promenio sa ovo moga života. U jednoj rođen državi, druga, treća, i dalje ne znam koje su granice u mojoj zemlji. Mislim, da se manemo toga, znamo kad ono pogledamo. Ne. Znate, tako da, ali prosto, i u ovom vremenu, kako god da je, i ne mislim da je ovo sad trenutno ružno vreme. Mislim, živimo vreme koje živimo, ceo svet je u jednom apsolutnom haosu i ne sluti na dobro, bojim se, ali eto, opet, vraćam se, ne mogu da kažem ono u moje vreme, svako vreme je moje, naše, to što živimo je to. Ima i lepe i ružne stvari, što je tako normalno. Ne, kako ne. Čak i u najružnijim onim vremenima, da kažete, uvek bude nešto lepo. Tako je. I kako kroz to vreme, zašto vas sad ovo pitam, pričate o tome, palo mi je na pamet, živi i diše jedna predstava, raste, koja se igra 30 godina, govorimo o ljubavnom pismu. U ponedeljak 25. praktično beležite 3 decenije kako ste na sceni, a ta priča ljubavnog pisma nekako, čini mi se, najbolje govori o nama sa ovih prostora. Pa i jeste. I ono što je lepo, eto, to naša draga Jelena koja repertoar u ateljevu radi, ona je stavila baš 25. kada je bilo 1994. 94. 25. marta. Je bila premijera? Premijera je bila 25. marta 1994. Ajde, kažite mi, sećate se toga? Pa, znate, kako da ne, zato što je to bila prva moja predstava, da kažem, igrao sam ja u pozorištu, ne, do rata ili kako god to zvali, nesrećno ta vremena. Ja sam uglavnom bio na filmu, onda je film stao i to je jedan divni okolnost i moj prijatelj Branko Kičić je to uzeo da radi i eto, tako da sam ja došao da igram u pozorištu, ponuđeno mi je. Sa radošću, jasno sam to i prihvatio. I ta predstava, ne mogu da ne pamtim, zato što je ta predstava Ljubavno pismo meni otvorila široka, i to ona dvokrilna vrata ovako, u pozorištu, u ateljevu, pre svega samim tim onda i u pozorištu. Tako da se apsolutno, ja se sećam od tih proba, pa te premijere, pa onda bilo je lepih priča, Tanja Bošković je božanstvena, ona to voli da kaže. Ne radi se da ona nije volela to, ne, ili da nije razumela, ne, ali ona kaže prosto, ja nisam očekivala da ćemo ovo, ni tri, igrat ćemo 2,5 puta. Znači, ni 3 puta. A evo, mi igramo 30 godina i uživamo i volimo se. I u stvari, i to je razlog, zato što prvo, tekst je duhovit, režirano, divno. Mi to volimo, igramo sa punom ljubavlju i sa jednim zaista odnosom prema toj predstavi, odnos nas jedan prema drugom. To je retko videti. Cvetković je bio, Cvele, dragi kolega, je bio upravnik u 3 mandata. Ne znam koliko on voleo, jer to je možda van njegove neke estetike, ovo ljubavno pismo, ali smo igrali. I onda smo gostovali, tako je došlo do toga u Torontu, i on je gledao predstavu, jer je prosto bio primoran tu da gleda predstavu, a onda nije mogu da veruje da mi svi gledamo predstavu. Kako gledamo predstavu? Iz džepova. Znate, obično odigra glumac svoju scenu i ode u garderobu, ode već, pa se vrati, pa ne. A mi sve vreme, malte ne, stojimo i gledamo šta kolege, iako nismo u tog trenutka u igri na sceni, samoj sceni jesmo, ali ono, iza, u zavesama. I on kaže, ja ovo ne mogu da verujem. Vi svi stojite i gledate jedni drugi, pa to je fenomenalno. I to je jedan od, mislim, kad kažem, razloga, jer mi baš se volimo. I znate, ranije se podrazumevalo kad se završi predstava da se sedne u bife, da popričamo, pa utiske,
i tako dalje. Danas je toga sve manje, ne kažem ni nažalost, ni na sve, kako god. Ali, posle ljubavnog pisma, mislim, to je, to ne postoji kao da jedino ako baš neko ima slavu. Znači, svaki put ostanete posle predstave. Ali u svi. Svi. Pa i ako neko žuri, on barem 15 minuta, pola sata ostane. A mi onda malo... Dobro, otkrijte nam, o čemu pričate posle predstave? Predstava je u dva čina, koliko mene pamćenje služi, ima tu jednu pauzu. Tekst je vrlo duhovit, urnebesan. Gordan Kičić, kad je bio ovde gost i kada je pričao o svom ocu i o tome kako je on ušao... predstavu, ta predstava je trebala da bude neka ekranizacija na televiziji koja je na kraju završila u pozorištu. Ja sam ga pitala, pa dobro, evo sad je prilika za tebe, oprobao si se i kao reditelj, da li bi to radio kao neku seriju, kao neku TV priču? On mi je rekao sad, pa nisam siguran da li bi taj jezik razumela ove generacije, zato vas pitam. A ta priča je toliko univerzalna, ne bi se igrala tri decenije da... Ne, ali znate, sad opet samo je to pitanje, ja mislim da, da, to je tačno da je to trebala bude serija. Tako je. Koju je Branko Kičić pisao za televiziju Beograd tada, tako je. On je i pisao sa ova dva predduhovita i predarovita tada mladića, sad već Zoran Bačić i Zlaja Fazlagić. I oni su, pored toga, ja znam još neke tekstove sam ja imao radili, nažalost to se nije realizovalo, ali... I onda eto došlo tako da ja ne ponavljam, pošto je verovatno Gordan to ispričao, Muci i Branko se družili, kao ajde pa vidi to pa u pozorištu. Nisam siguran kako bi to izašlo sad, a kad gledam i igram 30 godina. Ne znam kako bi to moglo da se uradi filmsko, televizijski ili... Ja ne vidim i moguće da zato se i ne usuđuju pani Gordan, koji je vrlo vešt inače, ali ne znam, eto, Bože zdravlja. A koliko se ta predstava menjala, rasla? Da li je bilo nekih nepredviđenih okolnosti? Pa mislim, urnebesna je na sceni, pa se i smete, mislim. Pa jest. Pa, znate, evo, malo pre smo, pre nego što smo počeli, malo pričali o dužini predstava i tako dalje. Ljubavno pismo traje 3 sata i da budem iskren, malo je mnogo, malo je naporno, ali ja verujem, mada za publiku ne verujem, jer ono je toliko, tako reaguje publika da je to. I u krajnjoj liniji i na samom kraju se to vidi u tom završnom, odnosno kad je taj aplauz kod uklanjanju ili dok se mi klanjamo, znate, ako ste nekog smorili, on ne bi imao sad još snagi još 5 minuta da... Da čekaj da aplaudira, tako? Ne, bajde, bio bi aplaudira, ali ovo stvarno te onda su te... Ne, pa to su ovacije uvek na kraju predstavlja. Ovacije, kao na rock koncertu. Tako je. A kako se osjećate? Zanima me, pa divno. Kakav je taj osjećaj? Pa divno. Pa upravo, ono, dođete nekad i umorni ili većo ili kako god i 3 sata, kažem. Nije malo, mislim. Realno, ja neke 2 predstave odigram dok ovu jednu. Ali onda, prvo kad je reakcija publike takva, vi ne možete, vi iz mrtvih bi ustali. Onda na kraju taj aplauz. Mislim, mi odemo onda svi onako, koliko god da smo kakvi, god da smo došli, siđemo radosni. I što kažeš, šta pričamo? Pa pričamo šta se desilo na predstavi, uvijek se nešto desi, uvijek se ovo. A onda opet na razne teme. Ono što je divno, evo, to traje 30 godina i uglavnom su to teme pozorište, odnosno naša profesija. I to je prelepo, da mislim, eto, i to da kažem, da vrlo malo i retko politike, mislim, što je divno, jer mi ostanemo po sat, dva, tri i uvek na najlepši način prokomentarišemo predstavu, komentarišemo koja je predstava u Beogradu izašla, da li je neko gledao, šta i kako. I prosto, to onda, u stvari taj dan, evo, ja doživljam kao praznik. Malo pre kad smo pričali o lošem vremenu, ima lepih stvari, ja sećam, pa nas je pozorište spaslo. Mislim, ja govorim o glavama, ali ne bukvalno, nego upravo svi mi koji smo igrali tada u vreme bombardovanja smo bili srećni. Ja se sećam da sam igrao
pored toga u ateljeu, ali igrali smo u garaži kod drago pokojnog Brace Petkovića, Legiju časti koju je on napisao i režirao. Ceca, Đuze, ja smo igrali o Milom Kisavić predstavu. Mi smo, ja se sećam, mi smo to igrali recimo tada jednom nedeljno u vreme bombardovanja. Ja sam u stvari živeo zahvaljujući toj predstavi. Jer ako igram u četvrtak, ja od ponedeljka jedva čekam četvrtak. Pa onda odigramo predstavu, pa onda sedimo, Ceca, Đuze, ja pa u garaži, pa bla, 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 do jutra pričamo. Pa onda, ja od te lepote živim do sledeće predstave i tako, mislim, znam, sve ovo se dešava oko mene, ali ovo su stvari koje su u stvari, to nije lekovito, to je prosto, kako da vam kažem. Pa da vam kažem, jeste lekovito, bilo je lekovito i za publiku. Pa to je, ne, ali to je više od lekovito, to sam u stvari, jer nisam našao pravu reč. Jer kad se setimo tog vremena groznog, te 99. godine, pa kako smo ostali, da tako kažem, zdrave pameti, pa evo upravo zahvaljujući tim predstavama koje su se igrale, zahvaljujući filmovima koje smo gledali na televiziju da bi skrenuli misli, zahvaljujući nečem što smo čitali, pa bih rekla, ostali smo koliko toliko normalni, je li tako? Da, ali baš, evo, to negde skoro sam imao neki razgovor i kaže, upravo sam se setio nekog Beograda koji je bio, ja kažem, eto, ja sam 50-o, a zaista je Beograd 70-ih, eto, ja tad sam, znači, u nekim godinama kad to jako pamtim, 70-im, 80-im, ali baš je bio božanstven grad, onako potpuno po meri čoveka, onako, u najlepšem, najtačnijem smislu. Nije iz kulture bilo šta se nije dešavalo u Beogradu, mislim, u svetu. Dobro, Beograd je u smislu, u tom bio centar sveta, zaista kulturno. Da, zamisli, i Bitev, i Fest, i Newport Jazz Festival, imao sve. Najveći iz sveta dolaze. Mislim, ovo najnormalnije prolaziti Elizabeth Taylor, ne mislim. Robert De Niro. De Niro, sedne, jede u house dole u onom drugstoru, jede bur. Mislim, divan grad. A onda dođe ovo što je došlo, ali, Bože moj, i kao sad kako, i bilo što je ružno. Ja kažem, mislim da je dobro što mi imamo u tu moć da zaboravljamo. Koliko god sebe krivimo često da smo zaboravni i suština je neke stvari ne bi smeli da zaboravljamo. To je sigurno. Ali ove stvari koje neke zaboravljamo, to je dobro. Jer kad bi sve to bilo u glavi, da li bi izdržali pukla ili bi mi u ludnici ili svi zajedno u kolektivnoj ludnici bili. Tako da, hvala Bogu što nisu. Da, tu ste apsolutno u pravu. I sad kad pominjemo te godine i to vreme koje je prolazilo i kako se živjelo nekada i sada, i svet se ubrzao na kraju krajeva, Beograd sad više liči na neke metropole svetske po načinu života, gde nemate vremena ni za šta. Čini mi se da mi ovde još uvek imamo nekako i dovoljno vremena i mogućnosti da idemo i u pozorište i da hranimo svoju dušu. Mnogo se snima serija, filmove. Čini mi se da se snima mnogo kraće nego kao nekada. Ovaj poslednji Strelac, film o kome smo govorili, je sniman, je li tako, samo 20 dana? Ne, pa u stvari, evo, sad ću da kažem, ni 18 se zvanično vodi, a ovo što ste videli film, evo, to otkrivam, evo, mislim, to je, kad smo posle projekcije, direktor fotografije, reditelj i kolega Jezdić i ja smo sedeli i pričali, ljudi, jel moguće smo mi ovo za 18 dana, a direktor fotografije kaže, ne, ovo što je sad u filmu, što smo videli za 13 dana. Mislim, to je potpuno suludo i nenormalno. Ali, prvo, nije da se sve snima tako, a opet, okolnosti su takve bile i to je bilo, hoćeš da snimiš ili nećeš da snimiš. I onda smo mi svi, ali jedina, i znate kako, to može da se snimi za 18 dana, ili tih 13, evo što film, poslije u seriji biti vjerojatno i ovo dalje što smo radili. Može kad su pripreme dobre,
Jer mi smo zaista i eto tu smo svi kolege, baš smo pričali zahvalni produkciji, jer smo na vreme bili obavešteni, na vreme se sve dogovorili, na vreme dobili tekst, imali probe. Podrazumeva se kostima, ne možete doći na snimanje i tog dana da probate kostima. Dobro, naravno. Ali smo mi imali glumačke probe, videli se nekoliko puta, na vreme dobili tekstove, tako da smo svi došli i onda... Spremni. Spremni i onda je to moglo. Jer u suštini i samo snimanje, čin snimanja ja doživljavam kao egzekuciju, kao... Kako? Pa znate, vi kod kuće treba da vežbate i da radite, a ovde da dođete to snimite. Kad kažem egzekucija, izvolite u kadar snimimo jednom ili dva puta, obično direktori fotografije imaju problem sa sve tome, ali glumci manje. Ali kad dođemo svi spremni, dođeš na snimanje, top, top, idemo dalje i tako da možemo. Radi se iz prvog, ili to se zove dubol, ili tako? Da, iz prvog, pa dobro, mislim... To je dobro, ja doduše kad koliko god je dobro, a kad je jedan, meni to malo, kažem, ne, a šta misliš da ajmo još? Da ponovimo. Za ne daj Bože, tako. E ste zadovoljni, kad ste odgledali film, jeste zadovoljni time što ste uradili? Za tih 18 ili 13 dana sve jedno je. Ali znate, da budem iskren, ja uopšte prihvatio sam te uslove koje sam prihvatio. Bilo je rečeno da će biti više dana snimanja i onda kad su mi rekli da ovo što ja igram, će da se snimi u 4 dana, ja sam, a trebalo 7-8. One moje scene u kući koje gledao, ja sam tu za 2 dana snimio. To je samo može kad... Tu ima i teksta i teksta. Kad se dobro spremite, kad imate i dobre partnere. Samo kad dođete, tako je. I onda prosto znao sam to i onda sam pristao, snimao sam, bio sam zadovoljan, upravo, svi su bili spremni, lepo smo to uradili, čini mi se, reditelj zadovoljan, ja uvek pitam, bez obzira na moje osjećanje, reditelj je u stvari naše ogledalo, pogotovo danas, ranije to moralo se razvija, pa gledaju, a sada gledaju i odmah vide, da li je to gotovo, da li je dobro ili nije, tako da, eto. I kažem, da li sam zadovoljan? Tako da ja uopšte nisam ni na tu projekciju, kad sam gledao pre premijere, a i na premijeru, nisam krenuo ni sa kakvom predrasudom, jao, da li je, pošto smo mi, ne. Ja sam krenuo, gledam film i zadovoljan sam, jer sam znao šta smo radili, na to smo pristali, jeste to snimanja 12 sati umjesto 8, ne? Ali na kraju film je, ja mislim, ali čak mi, ja ne volim da govorim s obzirom na okolnosti, ne. To ne treba nikoga da se tiče, da li je koga bolao zub dok smo snimali, da li smo snimali za 12 i 24, pa snimano i po 60 dana pa je loš film, pa šta sad? A ovo je snimali koliko smo snimali i mislim da je ispao dobar film i dobra je priča i eto. Zanimljivo je da sam negde pročitala da ste rekli da je glumačka profesija takva da je njen usud da vas biraju. Jeste. Ali da vi na kraju ipak donosite odluku da li ćete biti izabrani ili ćete i vi izabrati. Bravo, tako je. Kako ste birali? Bravo, tako je. Pa znate, mislim, biranje i čekanje. Jer film, pre svega, je čekanje. I to sam na prvom filmu koji sam snimao, Vrhovi Zelengore, 75, eto iduće godine, Bože zdravlje, će biti 50 godina. Eto sad, kad tu pričam, moram da ispričam kako je divno. Evo, ja sam tada, evo, mi smo bili negde 2 meseca u Kalinoviku. 2 i po meseca. Eto, a to je znači 70 dana odnosno na 18 ili 20, evo recimo. Do duše, ono, ratni film, vojske, zahtevnije, ali eto samo kažem. Dobro, drugčije je bila i tehnologija na kraju krajeva. Ma ne, sve zajedno. I... Tamo nije bilo ovo što dobiješ danas, ti snimaš 15. 17. Ne, svi smo na terenu i svi idemo, izlazimo, pa ajde ovu sjenu ćemo da svetla, onda ćemo ovu crnu, svi moraju da budu spremni i... I sad, eto, kažem, nema, pozovu te, moraš da radiš. Ali sad ja izlazim, prvi mi film, iskustvo, svi ti glumci koji su bili božanstveni, mnogo ih ima da ne nabrajam sada, da ne povredim one koje ne pomenem, a zaista ovako. I ja prvi dan ne snimam, a na radnom naređenju sam. Drugi dan, i da ne davim sad ni vas, ni gledalce, 6. dan ja sam već u očaju potpunom sedim
I sad počinje paranoja, normalno, da li nešto možda će da nekog drugog dovedu, što ne biti. Mislim, potpuno bolestno i sedmog dana ja sedim na kompanju u šumi, jer tu snimamo. I Zdravko Velimirović, divan je bio prolazio, kaže, Dušo, tako, Radice, tako se zvao lik. Radice, Dušo, šta ti je vidimo? Vidi da sam potpuno bezumljen. Ja kažem, pa Zdravko, mislim, evo sedmi dan, hoću li ja ovo što da snimam ovo? Kako je hoću da snimaš potpuno? Ne? Pa evo sedmi dan, ja mu kaže, povo Duš, ajde, i on organizuje odmah, ja sam za sat i pa ušao, po satog su namestili u kadar. I možete misliti moje radosti, znači ipak sam u filmu, kao igram, snimio sam prvi svoju scenu, spavljuju scenu, prvi kadar. I šta je divno? Ja sam naučio stvari, zahvaljujući tome, to je bilo jezivo, koliko je to mene bolelo, ali sam ja naučio šta znači čekati. Ja danas i svih tih kasnijih godina, odnosno neke kolege koji su nestrpljivi, dođe pa kad će, evo, kad još mene zovu. Mene dovedu u 8, recimo, ujutru ili u 6, u 4, umeđu vremenu, izvinite, da ja kažem ništa, ja nađem neko lepo mesto, ponesu neku knjigu i u 4 kažu, izvolite, ja odem, snimim to. Ili kažu, izvinite, nas nećemo, dobro, ništa. Mislim, divno, nema nerviranja i trošenja energije nepotrebno. Naučili ste se strpljenje. Znači, čekanje. E, ali onda, prvo čekate da vas pozovu. Dobro. Dobro, to je prvo. Posle. To je prvo. I uvek se setim to, oni telefoni, što smo razlačili po kući, crni telefoni. Oni su brojčanikom koji se okreće, ali tako? I sad, ono, ja mesec, dva, tri, četvrti mesec prolazi, ne snimam, vidim, snima se. Ali me niko ne zove, izazvoni telefon, ja, da, pokrenu mama, sine, kako si? Ma dobro, mislim, mama, kako sam? Čekam neki drugi poziv. Neki drugi poziv. E, onda čekate, da, pa vas pozovu, pa čekate na snimanju i kad sve završite, onda čekate honorar. Tako da je gluma čekaj. Čekaj. Da. A šta je u stvari najveća veština dok sve to čekate, evo sad kad ste pomenuli taj proces, da li je to da se naučite strpljenju, pa kažete u redu je, sve će doći na svoje, glumački posao je vrlo specifičan, imate periode kad puno radite, možda i više nego što biste želeli, onda naiđe neki period kad ne radite. Koliko to glumca negde lično i profesionalno, da li vas uznemirava? Evo, da vidite, recimo, ja sam u toku studije imao ponudu za pozorište, odmah po diplomiranju, sutra dan sam dobio ponudu da uđem u angažman i imao sam ponude, nemao mi ne znam koliko pozorišta, ali sam imao ponude da uđem u pozorište. Ja sam se zahvalio jer moja odluka bila upravo zbog tog prvog filma, da ću da budem na filmu, a tad sam shvatio da ako vi provedete 2,5 meseca negde, kao što sam proveo to, tako sam na Hvaru proveo 3 meseca snimajući Pakleni otok, recimo, na Hvaru, feribot, kako ti da stigneš na predstavu, znači ti 3 meseca blokiraš da se neka predstava igra, svoje kolege, pozorište i tako dalje. I ja sam smatrao da je to nemoralno. To je bilo moje mišljenje. Da je nemoralno budeš tamo da dovodiš druge u lošu situaciju zbog tvog nekog izbora što si otišao na film. I zato nisam otišao angažman. Ali u suštini, ovo je odgovor na naše pitanje. Sada, od kad sam krenuo da igram, odnosno to ljubavno pismo, rekao sam da mi je otvorilo širom onako, široka vrata. I ja od tada, to je za ovih zadnjih 30 godina, uvek imam 5-6 naslova. U pozorištu. Ali od tada, znači imao sam pismo, isto je godina izašla Marija Stuart sa Mucijem, radila na božanstvenu Mariju Stuart. I već sam sljedećeg godina imao 4, pa 5, pa 6, i uvek neki 5-6 naslova imam. Igram i u Beogradskom, i u Narodnom, i u Madlenijanomu, i u Zvezdari, Ateljevu, i tako dalje.
E vidite, onda čekanje, jer ja sam tad čekao taj poziv za film. To je jedan poziv i kad ste u pozorištu, i zato ja mladim glumcima predlažem u stvari ipak da i u pozorištu budu. Jer ovo je veliki prazan hod. Znate, kad prođe 3, 4, 5 meseci, nekad sam ja snimao, imao u Puli, to po tome se znalo, 3, 4 filma sam imao u Puli, a nekad sam imao jedan, nekad dva. Sad zamislite vi, recimo, ako snima 3 meseca, vi 6, 7 meseci ne snimate ništa. Ne radi se samo o i onom finansijskom, nego o ukupnom. A priznajem, mi nemamo disciplinu, ja sam čuo da Englezi, ne znam, kad nemaju predstave, oni dolaze u pozorište, ne znam, i rade vežbe, govorne, tela, ne znam, ja, što je fenomenalno. Ja priznam da ja nisam... Tako mislite, ostaju u formi? Pa, mislim, i ja vidim koliko sam bolji i na filmu od kad sam počeo da igram u pozorištu, jer ste stalno u treningu. A šta to pozorištu, a to svi glumci kažu, šta je to specifično, to je rekao i Kičić kad je bio ovde, da je pozorište sve. Da je to za glumca ono što vam iskonski daje neku energiju. Tu se brusite, tu se formirate da bi posle mogli da igrate i na filmu i u... Evo vidite, recimo, pomenuo sam Mariju Stewart. To je takva jedna divna, velika predstava bila. I ono što je divan podatak, da ona ni na nemačkom govornom području nije odigrana toliko puta, ni u jednom pozorištu. Mi smo odigrali recimo 78 puta, recimo. Da ni u Beču, ni u Berlinu, nigde ona nije prešla 50 ili 70, ali nije prešla ovo naše. Mislim, da li to nešto govori, ne govori, ne znam. Ali, zašto sam pomenuo predstavu na ovu temu? Kad imamo Mariju Stewart, recimo, mi smo igrali jedan put, to je divno, dva put, ali jedan put mesečno. Ja za tu predstavu, i siguran sam i moje kolege, nema preslišavanja ili priprema tog dana. Ja sam morao 7 dana ranije da razgibavam vilicu, da radim neke vežbe, da bi, i ja sam to smatrao, tu predstavu doživljavao kao glumačko-mentalnu higijenu, sa njom sam održao. Glumačko-mentalnu i zanatsku. Jer ja 7 dana ranije krenem da mislim, da radim, da se preslišavam govorne vežbe, da bi mogao da to odigram kako treba, jer je to stih, mislim, zahtevno, a božanstveno kad se izvodi kako doliku. E, tako da, vidite, vi kad posle te predstave odem na neko snimanje, pa mislim, artikulacija, sve je fantastično. A ako vi 3 meseca se ne bavite i odete na film, a niste ovo radili, vrlo je problematično. A sad kažete, od te 94. od Ljubavnog pisma ste u treningu, igrate 4-5 naslova u pozorištu. Evo sad ste pomenuli, u različitim pozorištima igrate Ljubavno pismo, Cement u Beogradskom... A ono što je dilo razne žanrove, to me raduje. Tako je, pa zato i govorim, Cement, pa onda Čitač, šta ste u Zvezdara teatru? U Zvezdari bajka o pozorištu, koje... A opet igrao sam Šustara sa divnim i kraljem i Cecom, i ovom sve, Bože, Cecom, Sekom, 200 i... To je iskustvo, ja to ne mogu da vam opišem. Od scene, a i posle scene, Petar i ja smo uvek isto malo na šanki onda. Sumirate utiske sa predstave. Rezime. Tako je, i sad ste rekli, tu su različiti žanrovi, različiti tekstovi. I kako se to sve pamti? Mislim, nije to malo. Sad pominjete Mariju Stewart, pa... To je i specifičan jezik i napisano. Jes, jes. Pa onda igrate Čitača ili Bajku o pozorištu ili bilo šta drugo. Je li vam se desilo nekad da zaboravite ili kako se to neko dugme, ako postoji imaginarno dugme u glavi, isključi i kaže dobro, sad je ova priča završena, spakujem, otvaram drugu. Mislim, zanima me ako možete da mi objasnite. Ne, evo, kako da ne. Vidite, ja recimo, ja moram, a to je u stvari ostala navika sa rada na filmu. Jer vi na film mora da dođete
kao što smo sad pričali o ovom filmu, gde ima monologe, videli ste film, pa eto, i vi, a da bi vi to govorili kao vaše, vi to morate do te mere da, vi morate da vladate tim tekstom. A ne da razmišljate šta ću da kažem. A šta znači kad kažete vladate tim tekstom? A to znači da do te mere morate da ste ga uradili, da ste superiorni. To nije samo da ga znate. A ne da se podsjećate. I to ono kao čuvene gluperde, znate kad vam pišu. Ja to ne umem na to da igram. I nije da nisam mogao da naučim, nego nisam želeo. Kao što i jedna divna profesija, sufler, u pozorištu. Ne, inspicijent je drugo. Inspicijent je onaj koji vodi računa o svim, daje znakove da kad ajde pali, diži. A sufler? A sufler samo vodi računa ko stane da mu dobaci pomogne. Znači, ponavljam, meni sufler ništa u pozorištu, jer meni kad bi stao tekst, ni sa šest strana da je šest suflera ne bi moglo. Jer to je onda blok i doviđenje. I meni ostaje samo se poklinim i idem kući. Očajan. To se nije dogodilo. Pa ne, ali nemojte da mi... Ne, dobro. Ne, nije se dogodilo. Ali, kažem, ali ja do te mere onda moram. I ja se, mislim, verovatno sve moje kolege, otko znam, ne mogu govorim u tuđe ime, ali ja se preslišavam, evo, čitača smo igrali posle ne znam koliko meseci. Mislim, kod mene lično nema vajde se preslišam tog dana. Nego ja to moram, ja to znam, mislim, ostalom, izvinite, vi se bavite tim poslom profesionalno, ako ste ozbiljni. I onda sami vidite koliko vam treba vremena, a neko ako treba dovoljno da se ne prestiša u redu. Ali ja ako znam da meni treba nekom tri, nekom pet, a meni sedam, ja sedam dana ranije počnem da se svaki dan prođem tekst, da bi mogao da odem spokojan na predstavu. A kažete mi, jel vi pravite tu razliku, kažu, gluma u pozorištu, gluma pred kamerama, ili je gluma u stvari samo gluma? Pa ima dobra i loša gluma, kraj priče. Jer mislim, suština da vam ljudi veruju. Tako je. A mislim, dobro je da nema glume. To je čitava ideja. E onda je to prava stvar. Eto, ispričat ću vam, idemo, taj cement, to je divna predstava i Milana Zupančić, čarobna. I dobili ste nagradu za tu predstavu. Pa i više. Više nagrada, da. Ali sam, uživali smo i radeći i igrajući je i ne igramo po ne znam koliko već. Ali nas dvoje smo tu doveli stvar da tu nema, to je život. To, oprostite što vas pitam, a vi to možete i da sečete. Naravno. Jer ste gledali cement? Jesam. Onda ne treba da vam pričam. To dvoje ljudi, to je realno vreme. Ona se pojavi, i eto to, koliko je to. Znači, tu nema glume, tu mi živimo. A to publika osjeća? Osjeća, ja sam siguran. I sad ja krećem na predstavu, sedam u taksi, beogradsko-dramsko, on kaže, vozi, idete da glumite? I ja kažem, idete u pozorište da glumite? Ja kažem, da, idem u pozorište, ali ću se truditi da ne glumim. Eto, to je dijalog, zar nije božanstvo? Ideja, mislim, da ne glumimo ni Milena i ja. I uopšte, mislim, lepo je da se to, to se zove gluma, ali dobro je ponašati se. A čiji sad, kad pričate o svemu tome i tom iskustvu i o tom prvom filmu, evo, koji je bio pre pet decenija o vrhovima Zelengore, radili ste sa mnogim rediteljima, kolegama, čiji vam je savjet onako bio najdragoceniji za vas tada kao mladog glumca? Šta ste upamtili da kažete, e, tako je, ovo je jako važno za to čime ću ja da se bavim? Recimo, na prvom filmu, to sam isto više puta pričao, ali, Bože moj, nisam tako skoro. Na prvom filmu Bata Živojinović je bio božanstven. Kažem vam, toliko je bilo i Bondarčuk, i glumci, da kažem, neću da nabrajam, ali ovo sam morao da istaknem Batu. I onaj prvi dan kad sam došao, ja kažem, joj, šta je?
Kaže, ja vidim baš, sve tako kao, i divan je bio opuštao i onako, nemam reči za njega koliko je pomagao. E, ali vidim jednu scenu, vidim, on te spremaju za njega, treba snima, i on radenike se ono, i trči, dolazi iz onu šumu, trči dole, trči gore, trči 10 minuta sigurno, i ono, kada smo spremni, Bato izvoli, on uđe, fantastično, on treba da uđe zadihan. I ja ga posle pitam, pa što si trčao, kaže, pa šta treba da me, mažu znojem i da kao ja lažno dišem. Čovjek ušao je, donao je vest, govori onako kako bi dotrčao i rekao to. Mislim, nema sad on kao iz onog sedenja, pa glumi, ne. Što bi vi rekli, ne glumi, živi. Ne, ne, ne. E, i tad sam shvatio koliko, to je zanat i to je fantastično. Ali jedno večer snimali smo Pakleni otok i to je to velika sreća sa Pajom Vujsićem, isto je divni glumaca tu bilo, baš. I jedno večer, svi su otišli neka u nekom drugom hotelu, je bila neka ono već kako to biva na moru, već da oni prave neke fešte maskembale i ostanemo samo, moja Ivanka, ja pretpostavljam se zna ko je moja Ivanka, tako da neću da objašnjavam. Upoznali su se davno na snimanju. I Pavle Vujsić i ja ostanemo jedini. I mi smo bili na šanku jedno 3 sata, dok su ovi tamo 4. E, to je za mene master bio. Zato potpuno, koliko sam spajao i snimao već neke filmove, družio se, nikad na tu temu. I mislim, nije lepo da kažem to koliko sam ja njega poštovao, volio, to je u redu, ali da baš da kažem da on mene, ali drago mi je što me je volao, jer ne bi došlo do ove priče koju smo imali na šanku. Pavle, koliko god je delovao onako kao da ga ne zainteresovano, u stvari ja to veče shvatim. Mi smo svo to vreme pili, pijuckali smo, pili ili kako god se to zvalo, pričali o filmu koji smo snimali, Pakleni otok. I recimo on, ja još ne znam svoj tekst. On kaže, znaš u onoj sceni gde tebi dođe i kaže to i to, a ti njemu kažeš to i to. On kaže, moj tekst, mislim, ja sad se postidim, a kamo li tada? U stvari govorim o Pavlu, koliko on bio fantastičan i koliko on ceo scenariju zna napam. Kao ne znam, ali mislim, on delo kao, on uzme povodin pred svima. On delo je nezainteresovan, u stvari nije, da. Počupa icepa njegove strane gde su stane njegove i ono kao baci. A Lula njegove, odnosno Sula, koja je bila sekretarica na filmu, ona uzme jedan tekst za njega, on napravi paradu za... I on je to večer, ja kažem, to je master. On je tako divne stvari rekao, šta je suština i filmske, a i inače, koncentracija, koncentracija tog dana, kad dolaziš na snimanje, koncentracija pred kadar, onda je recimo imitirao neku koleginicu koja, ali on je to neodoljivo radio kako pred kadar i onda kao, ajde, i ona uđe i kaže, ne, to nema to samo, šta možda očekuješ? Ništa. Kao što ništa ispadne. I tako. I tako neke divne stvari sam to večer čuo, tako da eto kažem, to mi je bio master. I za kraj želim da mi kažete sad, šta biste rekli jednom mladom glumcu koji završava školu, ulazi u posao, šta je najvažnije da zna i šta je najvažnije da radi? Pa znate šta je, evo, iz ovog mog iskustva, trajanje je jako bitno, a ne možete da trajete ako niste odgovorni, ako niste strpljivi, strpljiv, odgovoran, profesionalan. Ja ne znam koliko sam dobar glumac, to je na gledaocu, i kritičarima i ne znam kome da određuje, ali znam da sam profesionalac ovako vrhunski. To znam. I to ne treba niko da mi kaže. A ovo je stvar sad kao više dopadanje, ne dopadanje. Ali zna glumac kada je uradio dobro. Kaže, zadovoljan sam, baš sam ovo dobro uradio. Jel se to osjeća? Pa da. Da? Da, da, da. Vi prosto, eto to je, kad kažem, osjećao sam se ko
onom kupatilu. Znaš, čovjek je u kupatilu najoslobođeniji, pa uđeš u kadu. Opušten uživa, tel? Opušten uživa. E, kad to osjećanje negde, ako vam dođe asocijacija kupatila, znači da ste dobri. Da je to to. To je to. Najljepše vam hvala što ste bili gost Tanjug televizije emisije Kulturno. Publiku pozivam da odgleda film Poslednji strelac sa srećnike koji imaju karte za ljubavno pismo 25. da pogledaju predstavu ako nisu za ove tri decenije, a želim vam još toliko koliko u narednom bude, periodu. Vama hvala tako što je. Ste me pozvali, pozdrav vašim gledovcima i ja se nadam da nisam baš, malo ne, sam bio preopćen. Mislim da su uživali u ovom razgovoru. Hvala vam još jednom. I vama hvala. Bio je to Miodrag Miki Krstović, glumac, vaš i moj gost, a mi se ponovo vidimo za nedelju dana. Prijetno večer.